Internet nasilje je u porastu i u našoj zemlji, a veliki broj žrtava trpi ili iskusi i seksualno nasilje. Nekada je pedofilima bilo teže, danas im se deca nažalost sama nude, imitirajući modele ponašanja sveta oko sebe svojim slikama i statusima na internetu i društvenim mrežama. Uvek mi je bilo to potpuno nejasno kako jedan predator koji sedi u svojoj sobi za svojim računarom može doći do našeg deteta koje je takođe u našoj sobi i za svojim računarom, ali kada vidite koliko je to nažalost lako danas uraditi, onda svi mi moramo da se zamislimo i zabrinemo i da mnogo više povedemo računa o tome. Istraživanje sprovedeno 2014. godine na teritoriji Srbije pokazuje da bi svaka četvrta devojčica viših razreda osnovne škole otišla na upoznavanje sa osobom sa kojom je prijatelj na Facebooku ili drugoj društvenoj mreži. Edukacija i zdravi porodični odnosi ključ su prevencije i zaustavljanja internet nasilja koje se dešava svakodnevno, nekad sa vrlo teškim posledicama. Vaša jedna komšinica, moram da kažem, je upravo na taj način spasila svoje dete, što je bila odlična komunikacija između deteta i majke, i zahvaljujući samo njoj, zahvaljujući tom poverenju, danas je čovek o kome ću i danas pričati, Dragan Živanović, dobio kaznu zatvora, po meni nedovoljno, ali je ipak kazna zatvora, i ključna uloga jeste u stvari taj odnos roditelj-dete. Sadržaj koji deca gledaju treba da bude njihov izbor, ali roditelj mora da ga kontroliše i da zna šta mu dete radi za kompjuterom, telefonom ili pametnim uređajem. Ja sam uvek imala dogovor sa roditeljima da oni ne pregledaju društvene mreže i meni se sve društvene mreže vode na mamin mail. Tako da prosto ja ne smatram nikakvom povredom privatnosti to što moji roditelji pregledaju povremeno moje društvene mreže. Tribinu Bezbednost na internetu, Bezbednost u životu pratili su učenici 7. i 8. razreda osnovne škole Simeon Aranicki, a ovom prilikom dodeljena je i nagrada učenici Ljubici Ognjenović, najboljoj u Srbiji, u kvizu Šta znam o bezbednosti na internetu, koji je realizovala fondacija Tijena Jurić na Svetski dan bezbednosti na internetu. Bilo je 25 pitanja o tome koje su različite vrste virusa na internetu i na koji način se mi možemo zaštititi od njih. Za nas decu najbitnije je da znamo koji su bezbedni sajtovi i na koji način da prepoznamo predatore na internetu, a za odrasle najbitnije je da znaju da iskontrolišu svoju decu i da pripaze. Na tribini su prikazani filmovi rađeni po istinitim pričama koje govore o temama nasilja, internet nasilja i trgovine ljudima.